kripti spomen hrama Svetog Save na Vračaru obeležen je praznik Materice. U proslavi koja nosi naziv Majka ikona porodice učestvovali su i profesori i studenti Aluma. Profesor dramskih umetnosti Akademije lepih umetnosti i multimedija Božidar Đurović je bio reditelj programa. Danas sam veoma srećan što se u ovom hramu, na ovom svetom mestu nalaze i studenti i profesori Akademije lepih umetnosti i što ćemo biti deo jednog zaista ozbiljnog i lepog kulturnog događaja. Danas evo imam priliku da u punom sjaju vidim ovu kriptu i da učestvujem sa svojim studentima, sa našim studentima, pošto ima i drugih profesora koji će stati zajedno sa njima na scenu i što ćemo obeležiti ovaj divan praznik na najlepši mogući način, na zaista mesto koje je pravo mesto za to. Četvoro naših studenta sa Akademije lepih umetnosti i multimedija će govoriti pesme naših poznatih pesnika i velika čast i obaveza je biti danas u hramu Svetog Save i govoriti pred velikim svetom i velikim zvanicama. Danas je veoma teško u ovom savremenom vremenu sačuvati porodicu. Tako da mogu da kažem i da je Alum moja velika porodica, odnosno veoma mi je drago što sam ovde sa mojim kolegama i što ću uveličati ovaj događaj. Proslavu praznika koji je posvećen majkama je upriličio i reditelj Dušan Kovačević. Iskoristili smo njegovo prisustvo i upitali ga da li su naši studenti bili na visini zadatka. Jesu, baš su me iznenadili od same pojave, dikcije, glasa, izgleda i naravno najbitnije ono što su odabrali. Tako da je ovo veče koje je trajalo sat vremena izgledalo kao celo veče, cijela noć i ispunilo je, ja mislim, radost svih ovih ljudi ovde koji su bili, vidim da su otišli svi nasmejani i to je najlepši znak da je veče bilo lepo. Mama je, kao i svake subote, zapalila na naše smekove vode i šećera i ukalila cijelu kuću. I ovog puta smo omogućili našim studentima korisno pozorišno iskustvo. Ali prvenstveno, učestvovanje na ovako jednoj proslavi za naše studente i fakultet je čast, zadovoljstvo i velika radost.